Sreća da iskoristim priliku. Delčeva očekuje evropsko prvenstvo. Malo smo pričali o tome. Ja sam razgovarao sa selektorom Rakovićem. On ga je iskvalio. Rekao da je to jedan od tvojih najboljih proizvoda, rekao bih. Tako je. Ovaj selektor Raković je... On je uvek iskren, kao što znate. Meni je strašno žao, ja moram da se vratim na ono početak. Mi imamo jednu tradiciju, lepu tradiciju od 2013. kada je Nikola otišao na svetsko prvenstvo prošle godine Danica, da se mi skupimo iza škole Duša Radović, evo sam se naježio svemu tome, ali previše obaveza oko bazena. Morao sam da posveti više pažnje ovo, da se tu završi sve u predviđenom roku. Ipak ovaj grad je bitniji, znači, što kažu, zna se prioriteti. Jovan je otišao na evropsko prvenstvo, mi ćemo ga dočekati bez obzira šta bude uradio. On je iskreno u top formi. Znači, on je od prošle godine, zajedno sa ovom godinom, 5 puta išao ispod norme. Norma je 48 minuta, on je išao 45-46, znači to je skoro 2,5 minuta brže od te norme. Tako da ja očekujem među prvih 15 njegov plasman, da da Bog zalja. Znači, evo, on je junior, je li tako? Na 10 km? Junior je, znači to je prva i druga srednja škola. On je druga srednja škola, ta završna godina mlađih juniora. Tako da ja se nadam stvarno, znači, ono što kažu, njegovom ličnom rekordu i plasman među prvi 15. Takmičenje u Gruziji, prvi put organizuje tako tog tipa takmičenje u Gruziju. Stvarno smo se svi iznenadili, da vam kažem iskreno. Gruzija nikad nije organizovala tako neka velika takmičenja kao što je evropsko ili svetsko prvenstvo, u ovom slučaju je evropsko prvenstvo mlađih kategorija ili starih. Tako da fino, imaće... Subota u 8:30. Start, tako? Najboljim, tako je. Neka je, sa srećom. Hvala puno. Hvala puno.